Dobro jutro. Dobro jutro. Jeste li vi dali oglas u novine? Jesi, izvolite. Hoćete mi reći, frižder koji su... 145 samo mali imam. Aha. Nema veći slobodne radice od nešto tako. A koliko je cijena, ćete mi reći? 890 ima. A rečite mi, je li to Trimitron? Kako? Je li to Trimitron? Jeste. 76 ekran. Gdje mu je ekran? A? A gdje mu je ekran? Ne znam. Ne znam. Pa ja, ako je Trimitron mora imati ekran. To ste vi rekli, nisam ja. Pa ja sam pitao je li Trimitron, vi ste rekli jest. Jest Trinitron. Čekaj, rećete vi mene, mogu li ja da ispečem kokošku u njega? Mogu li? Zuž, znaš šta je? Kaži. Nađi nekoga jedan, pa kad si dokon tako, pa okreći mene, pušti na mjesto za moje. Oprosti. Ako si spavao, oprosti, ako nisi, isto oprosti. Može li? Mislim, sad, ko vidiš,